pogume ono što ne želiš da drugi tebi čine. Da li Miroljub može da objasni biblijski stih koji se odnosi na razgovor između Nikodima Fariseja i Isusa Hrista? Odgovor je Isus i reče mu, zaista, zaista ti kažem, ako se ko ne rodi od ozgo, ne može vidjeti carstva Božijeg. Čovjek se rađa fizički nakon 9 meseci u utrobi majke. Međutim, pošto čovjek spoj tela i duha, potrebno je da dođe do duhovnog rođenja. Duhovno rođenje je kada čovjek spozna da postoji Bog koji ga je stvorio, koji se žrtvovao za njega, koji brine o njemu, koji ima plan za njega kroz celu večnost i tako dalje i tako dalje. Kada čovjek to spozna, to se dešava, kaže u Bibliji, Biblija govori o jednom vremenu kada dete počne da raspozne dobro od zla. Znači, to je tamo negde, u stara vremena se punoletstvo, kada čovjek postane sposoban da prepozne dobro od zla, smatralo da je to tamo negde sa 12 godina. I zato se, kada se gleda Isusova biografija u Evanđeljima, opisuje se njegovo rođenje, pa se onda opisuje sljedeći događaj koji se opisuje je kad je on sa 12 godina došao u Jerusalim i kad je pričao sa jevrijskim sveštenicima i kad su oni fascinirali kako on poznaje teologiju. I danas kod Jevreja postoji taj obred kada čovjek postaje duhovno punoletan. To se zove bar micva, kada čovjek postaje sin zakona. Odnosno bat micva, kada postaje ćerka zakona. To je sa 12, odnosno 13 godina, prema zvaničnom učenju rabina. Biblijski to nije definisano, ali eto, kod njih to postoji. Tako da, potrebno je da čovjek doživi to novo rođenje, to duhovno rođenje, o kojem Isus govori Nikodimu. Znači, ko se ne rodi duhom, ko ne prepozna duhovnu realnost. Jer ljudi o religiji imaju uglavnom iskrivljenu sliku, koju su slušali od raznih stručnjaka po znacima navoda vezano za religiju. I onda se religija savremenog čoveka u svim svjetskim religijama, manje ili više, svodi na ispunjavanje određenih rituala. Trebaš da uradiš ovo, trebaš da uradiš ovo, trebaš da uradiš ovo, ovo, neke rituale trebaš da uradiš. Malo se priča o zdravoj ishrani, o zdravom životu, o poštovanju roditelja, o tome kako treba da se ženimo ili da se udajemo, o tome kako treba da pokrenemo privatni biznis, o tome kako treba da živimo u prirodi, o tome kako treba da se ne vakcinišemo, o tome kako treba da se porađamo kod kuće, i tako dalje, i tako dalje. O praktičnim životnim pitanjima se jako malo govori. Uglavnom su moderne religije i skoro sve svetske religije zasnovane na ispunjavanju određenih formi, a ne suštine. I sada Nikodim je bio jedan farisej koji je ispunjavao razne rituale, obrede, I njemu Isus kaže, ti trebaš da se nanovo rodiš. Ti ispunjavaš to. Ti moraš da spoznaš ko je Bog, da spoznaš svrhu života, da spoznaš zašto sam ja došao na zemlju. Ti trebaš to da razumeš, nije religija ispunjavanja određenih rituala i određenih religioznih formi. Religija je razumevanje kako sistem funkcioniše. Ljudi ne znaju kako sistem funkcioniše i zato su bolesni, jer veruju autoritetima iz medicine, koji o zdravlju znaju jako, jako malo. Jako malo, skoro ništa. Ljudi veruju autoritetima po pitanju ekonomije i završavaju ove goveđe škole i posle postanu sirotinja i beda, materijalno. I moraju da se prodaju na zapad da rade za sitne pare. I da se odvajaju od porodice i tako dalje. Slično je i u domenu religije. Ljudi veruju religioznim autoritetima. Oni su svoju duhovnost prepustili drugim ljudima, kao što su prepustili svoje zdravlje i svoju ekonomiju. Neko će drugi da brine o njihovom zdravlju, neko će drugi da ih zaposli, neko će drugi da brine o njihovoj deci, povrtićima i školama i tako dalje. Isus o tome priča Nikodimu. Ti moraš da razumeš kako sistem funkcioniše. I to je ono što mi pričamo ovde u ovom serijalu. Moraš da razumeš kako sistem funkcioniše. Kad budeš razumeo kako sistem funkcioniše, onda će se desiti takozvano novo rođenje. Duhovno rođenje će. Onda ćeš duhovno da se rodiš. Odozgo. Sveti Duh će da te nadahne
Da ti razumeš kako sistem funkcioniše, jer sve je u nadahnuću. I ova emisija koju mi pravimo, mi je pravimo zato što nas je neko nadahnuo da to radi. Neki ljudi su nadahnuti da igraju fudbal, da igraju košarku, da igraju tenis, da pišu rock pesme. Neki su nadahnuti da budu navijači. Znači, nadahne ga neka sila. Ali to je duhovna sila koja ga nadahne. Možda bude božanska, možda bude demonska. Tako da, Isus govori o tom novorođenju, o tom duhovnom, kada čovjek shvati da je ova realnost nešto drugo, ne je samo ovaj materijalan svet, nego da je realnost duhovni svet. Poštovani gospodine Saša, možete li da pitate doktora Miroljuba, da li je riba zdrava i zašto? Molim vas da obrazložite malo, nemojte...